pored mene Nemanja Bošković, najmlađi član našeg selection tima. On će mi reći kome daje svoj glas za prošli DJ Battle koji se održao u intru. Nemanja, izvoli. Do reče svima, pa ovako, prvo bih krenuo odmah da pređu na stvar, na tehniku miksanja između Benija i DJ Viste. Više mi se svidjela, odgovarala mi je tehnika DJ Viste, ali imao je par grešaka koje su ono nekako presudili na stranu Benija što se tiče tehnike. Ben nije imao nikakvu grešku koju sam ja opazio. Tako da bi što se tiče tehnike odabrao Benija kao bolju stranu. Onda što se tiče muzike, opet, obojice su mi slični, čak sam jednom sam radio sa DJ Vistom, ok momak, ali ne znam, nekako bi ipak bi dao bodoje Beniju, zato što nekako mi je, nije imao grešaka i nekako mi je solidno odradio set ceo, tako da ono, ne znam, što se mene tiče, bodovi idu DJ Beniju. Nadamo se da će vam se dopasti sud Nemanje Boškovića, a vi dalje pratite Spin i naravno sljedeći DJ Battle.